Dobroveče. Je li gospodin Marko Kovač? Marko jeste, ali ne gospodin, ko je? Kako ste, šta ima, jeste dobro, zovem iz Foče, šalim se, iz Sarajeva zovem. Iz Sarajeva? Iz Sarajeva, jeste. Šta hoćeš? Jeste vi ovaj, Marko Kovač, ovaj što je bio komandant ratni tamo u Foči? Nije, nije, a šta ti treba, šta ti treba, reći? Pa podignuta optužnica protiv vas. Pa sam htio da vidim ovaj, da prokomentirate. Pa ja sam novinar, znam ga vas. Ne mlati bez veze, ne mlati bez veze, goni se u pik komatu, hajde, zdravo. Hajde, može, nema problema, hvala.